Hristos posredi nas. Ja s tebi ću. Hristos posredi nas. Ja s tebi ću. Hristos posredi nas. Ja s tebi ću. Slava za novo godinu. Svojimu zdravu. Ne znam. Hristos posredi nas. Ja s tebi ću. Svetna slava za novo godinu. Šta je njeli srđi? Svako ćemo na pola polako. Neka se tako. Hristos posredi nas. Ja s tebi ću. Hristos posredi nas. Ja s tebi ću. Hristos posredi nas. Jeste biće. Svetna slava i imena za Bogu Bani da slavimo što je Otcu i Sinu i Svjatkom Duhom. Molitva mi svjatog slavnogo proroka preteče i krestitelja Gospodnjeg Joana milostive, očisti množestva sogrešeni.